На первой линии. Сейчас вот слетел. Сам, оно сам. Завидел, оно... Нет, он не послал, как я, оно... Ушивает, а само че, ушивает, как деда. На влади, на организации. Вот, а они купливите, па се onda pojedu. Pa onda, evo te moje priče koje treba da zna čitav svijet. I neka je zna da je moj brat bio u armiji BiH. Da sam ja bio u HVO. Da su mi oca mobilisali u vojsku Republike Srpske. Da smo iz jedne kuće, najobičnije radničke familije, bili u tri vojske. I hoćete da pričate nešto o ovome. O ovome da kaže domoljublje, rodoljublje, patriotizam. Šta je to? Šta je? Zar su ovo naši ideali bili? Zar su ovo bili naši ideali? Nisu. Oslavili. Kažu, juče je bilo je to ko nešto zabranjeno u vrijeme tame, u vrijeme tog mraka. Ne znam ko upali nam ovo svjetlo. Ja u cvijetu mladosti, ja sam završeni aviomehaničar. Imao sam neku svoju viziju, a to je da radim u Sokolu koji je nekad zapošljavao toliko i toliko hiljada ljudi koji su radili, imali dobre plate i ostalo perspektivno zanimanje. Dalje, ja sam od te 92. idem danas na birou ili isto, kako ću ja zaraditi penziju, a dalje, što je još najcrnije, u ta doba, u cvijetu mladosti od 25 godina, ja postajem neki vojnik i trebam ja nekoga da mrzim, da pucam na nekoga i da se ubijamo, tako reći, u bratoubilačkom ratu, a eto i fakta ili čiste činjenice, to je da sam ja bio na jednoj strani, a brat na drugoj, a otac na trećoj. No, šareni. Popravi me, pola grade, više. U Čirilicu on napiše, ne. A da vidiš ti šta sam ja, ja se liječio, vola, halo. Ali opet to, samo će reći jedno, budala, da, a ja... E, ovo je bezbrižan život. Lutali se. Pogledaj. Da će neko. Pulo je meni govorilo kroz. Če si ono pričao tamo ono, znaš, to mora ono, znaš. Šta vola, pa treba.